O ne! O, gde je Jack? Ostavio sam Jack ovde. Ko je uzeo Jack? Sećam se da sam stavio Jack ovde. I sve igračke su bile u njoj. Moram da ih odnesem deci. Gde su igračke? Deda Mraze! Što? To je moj Jack! Ne, čekaj, Deda Mraze! Trebaju mi te igračke! Ali one su za decu! Ne! Vraćaj se ovamo! Deda Mraze, čekaj! Vraćaj se ovamo! Trebaju mi ove igračke! One su za decu, daj mi igračke! Vraćaj se ovamo! Nećeš me uhvatiti! Vrati se ovamo! Čekaj! Trebaju mi te igračke za decu! Deda Mraze, čekaj! Trebaju mi ove igračke, volim igračke! Ne, one su za decu! Ne, one imaju puno igračaka! Ne, one su za decu! Vraćaj to odmah! Ne! Dima, Dima, dođi! Da, Sally! Vidi! Wow, Deda Mraz i Grinč! Da! Hajde da ih vidimo, dođi, Sally! Da! Vrati se ovamo! Vrati se! Deda Mraz! Grinče, prestanite! Da! Narode, šta radite ovde? O, čao, deco. Pokušavam da vam dam igračke, ali on ih je sve uzeo. Pokušavam da ih vratim. Čekaj sekund, našao sam ove igračke. Pronašao sam ih ovde. Ne znam kome pripadaju, samo mi treba malo igračaka. Jel to želiš, Grinče? Želiš igračke? Da, to želim. Ali ove igračke pripadaju vama, devojke. Okej, evo vam igračke. Mogu li, molim vas, da uzmem jednu, da je ponesem sa sobom? Da, naravno, ali prvo moram da vidim sve naše igračke. Wow! Wow! Ovo su cool igračke! Mogu li da dobijem jednu, molim vas? Okej, naravno, koju želiš? Hoću ovog robota. Ali Sally se sviđa. Želim ovu. I ova nam se sviđa. Hoću ovu. Okej, možeš da dobiješ ovu. Wow, tako cool. Odlazim. Bravo, devojke, što delite. Uživajte u vašim igračkama. Sada moram da isporučim ostatak igračaka drugoj deci. Ide da mraze, izvoli svoj čas. Hvala, isporučit ću ostatak igračaka. Ćao, devojke! Ho, ho, ho! Wow, Sally, ne mogu da verujem da smo videli Grinča i Deda Mraza. To je tako cool! Vidi sve igračke koje imamo! Da, videli smo Deda Mraza i Grinča! I narode, uvek je dobro deliti! I narode, ne zaboravite da lajkujete ovaj video i kliknite zvono za notifikacije i ne zaboravite da delite svaki dan!